Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Zločina i senke. Večeras ćemo obraditi jednu temu koja, doduše, mnogima je možda poznata samo iz čitanja nekih brošura ili iz gledanja nekih filmova. A mnogim rediteljima je i bila inspiracija da snime faktički ne samo dobre filmove, nego prosto umetnička dela iz, recimo, kinematografije koja je obradila ovu temu. Međutim, mnogi ljudi nisu shvatili poruku ovih filmova, a boga mi i čitanje literature sa ovom tematikom mnogima je nejasno. Zapravo, o čemu se radi? Večeras ćemo krenuti iz jednog malog mesta koje se zove Ilićevo i nalazi se u okolini Kragujevca. U tom mestu, kao i u mnogim mestima, žive naravno i Romi. Svi znamo da mnoge romske porodice, pogotovo 50-ih, 60-ih godina, su imale baš veliki broj dece i živele su u strašno velikom siromaštvu. I bile su prinuđene da svoju decu iznajmljuju velikim romskim gazdama koji su u tom periodu počeli da odlaze u inostranstvo i da se bave tamo na zapadu organizovanom jednom vrstom kriminala, a taj kriminal se zasnivao na tome da su obučavali malu decu, a ta deca su se bavila organizovanim prosjačenjem u velikim gradovima zapadne Evrope, prvenstveno Italija, Francuska, Nemačka, a kasnije Austrija, Švajcarska i neke druge zemlje. Ali prvenstveno i najviše se to zbiva na severu Italije. I te velike romske gazde tamo osnivaju te neke svoje velike kampove i imaju faktički škole za obuku te dece. Ako se bave prosjačenjem, dolazi znači stariji njihov učitelj, to je u stvari mlad čovek, ali dosta stariji od njih, koji ih obučava kako i na koji način da oni prepoznaju pravog čoveka od koga će tražiti novac. I naravno imali su svoje lokacije, to jest reone, gde su prosjačili. To su obično bile velike katedrale i neke bolnice na severu Italije. I naravno, oni su imali svoje ciljane grupe, a to su bile starije dame i starija gospoda, zato što su oni bili najosetljiviji na decu i na njihovo nemanje. I sada možda to nekome onako zvuči da je to biznis koji ne obrće veliki novac, ali to je ogroman novac i meri se u milionima evra. Kasnije, kada ti dečačići stasaju u već ozbiljnije onako igrače, ako ih proceni njihov mentor, to je maltene kao u onim gladijatorskim školama, on prati njihov rad. Ako ih proceni da su oni napredovali u tom svom nekom radu ili postaju učitelji druge dece koja dolaze u kampove da bi ih obučili za prosjačenje ili napreduju u hijerarhiji i postaju lopovi. U početku tiperi, a kasnije lopovi. Kako to funkcioniše? Kad oni već prevaziđu ono njihovo klasično gospodo ili gospođo udelite sirotinji, oni počnu da nude pomoć toj istoj gospodi u smislu, ako vam treba pomoć da odnesemo vaše stvari do kuće, evo tu smo. Ako vam isto treba da vam se ošiša vrt, znači da vam pošišamo travu u vašem vrtu, tu smo. Ako treba da sredimo ružičnjak, možete uvek računati na nas, uvek možete računati na našu pomoć, a tu smo i za sve ostalo. Zapravo, njihov cilj je da upoznaju gde žive ti bogati ljudi, odnosno starija gospoda. Iako su usamljeni, onda ih tipuju onim odraslim lopovima koji dolaze i odrađuju njihove gajbe, kako se to žargonski kaže, zapravo njihove stanove ili vile. I to je 70. i 80. godina
bio jako unosan posao za romsku mafiju na severu Italije, Francuske, Španije i nekih drugih zemalja. I ove grupe dečaka, one su ordinirale po tim zemljama i naravno učile su i njihove jezike kako bi komunicirali. Tako da imamo sada grupu mladih Roma, momaka, koja zna da prosi, zna da krade automobile, zna da tipuje stanove, zna svašta nešto, nisu baš pismeni, polupismeni su, ali govore kao prave poliglote po 4-5 svetskih jezika. Prosto da ne poverujete. A naravno, moram da napomenem da u tim kampovima ima i devojčica. One kada završe sa prosjačenjem, kada stasaju u već onako lepuškaste devojčice, njih preuzimaju isto mentorke, Romkinje, njihove učiteljice, i vaspitavaju ih kako da se bave prostitucijom. I ako se sećate onog kultnog filma Dom za vešanje, to je otprilike ta priča. I tematika je upravo bila ta. Tako da mnogi ljudi koji su gledali taj film mislili su, eto, mašta umetnika može svašta. Međutim, to je surova realnost i to je istina. I umetnici nisu baš tako maštoviti kao što se misli. Oni jesu genijalni, ali oni ništa ne izmišljaju. Oni samo znaju da sve ono iz života prenesu kako bi mi shvatili da nešto strašno postoji u ovom svetu i da se nešto mnogo ružno dešava oko nas. Samo mi to možda ne da ne vidimo, nego ne znamo da prepoznamo u datom trenutku. I upravo večeras ćemo govoriti o jednoj takvoj grupi. Jedna od tih grupica dečaka koja je dospela 70. godina u te kampove na severu Italije bila je i grupa braće Vrbanović. To su momci, znači to su u stvari deca, koju su njihovi roditelji iznajmili bogatim romskim gazdama iz Niša i koji su ih odveli u romske kampove na severu Italije kako bi se bavili prosjačenjem, a kasnije tipovanjem bogatih vila, da bi se od njih tražilo da počnu da kradu i automobile, a i da učestvuju u nekim velikim pljačkama, tipa pljačkanja tih bogatih kuća i u stvari onih ljudi kod kojih su oni obavljali neke poslove. I sada, konkretno, ovde se radi, kao što sam rekao, o braći Vrbanović. To su 4 brata i njihova imena su Toma, Nenad, Dragiša i Ljubiša. Ljubiša je bio najstariji i vođa svoje braće. I oni su ga u svemu slušali. Ljubiša je bio prvo onako fizički najmanji od svih njih. Međutim, oni su ga zvali onako u početku Bata, a s obzirom da je on stalno izmišljao neka italijanska imena kako se zove, prozvali su ga Manolo. Njegovog srednjeg brata Dragišu prozvali su Mišel. Znači, to su njihova konspirativna imena i tako su ih znali svi Romi na severu Italije. Takođe, ova grupa momaka iz ovog kampa, ona je znala sve druge Rome iz drugih kampova i čime su se tačno bavili i za koje su gazde radili. Tu su naravno bili i Romi i iz Hrvatske, iz Bosne, sa Kosova i naravno iz Makedonije. I svako je imao svoj reon, šta radi i za kog gazdu po naređenju obavlja određene poslove. Malte ne kao u armiji. Međutim, ovi momci, kada su shvatili da su jednog dana prerasli tu priču prosjačenja i tipovanja, oni su odlučili da rade za sebe. Prvo su se vratili za Kragujevac
i odlučili su da ono što su naučili u zapadnoj Evropi primene na prostoru bivše Jugoslavije. I malte ne, od Ohrida pa do Subotice odradili su niz, odnosno seriju nekih teških razbojništava, znači oružanih pljački po poznatim onako mestima gde žive gastarbajteri, znači oni nisu pljačkali pošte, banke i tako to, nego su pljačkali bogate kuće i bogate ljude. I prvenstveno su znači ciljali novac i nakit. I prilikom tih pljački bili su izuzetno surovi i opasni. I u jednoj od tih pljački, 82. 3. godine, tada još uvek jako mlad Ljubiša, nije imao ni 20 godina, odnosno Manolo, on ubija jednog mladića iz okoline Kragujevca, zato što mu je pružio otpor. I to po kratkom postupku. Colt, koji je već oroz u zadnjem položaju, već pripremljen, znači za dejstvo, odmah čim je ovaj pružio otpor, on mu je ispalio metak u čelo. Zašto je Manolo bio ovako surov? Zato što je fizički bio jako slab. I on se izuzetno uzdao samo u vatreno oružje. Manolo je bio visok 1,58 cm i težak nepunih 50 kg. I svi su Manola zezali da je on jako mali i da uopšte ne bi mogao da služi JNA i da njega može da primi samo zatvorska komisija na izdržavanje kazne zbog nekog krivičnog dela. A boga mi, Manolo ih je imao i tekako mnogo, iako je bio, znači, još uvek mlad. I Manolo je, kao mnogi iskompleksirani ljudi, a u ovom slučaju on je, znači, imao kompleks te, kako bih rekao, male visine, prosto to je onaj takozvani Napoleonov kompleks. Voleo je da se pokaže da je nešto on jako bitan, jako opasan i jako snažan, bez obzira što je mali. I stalno je govorio da se otrov i najopasnije materije čuvaju u malim bocama. Međutim, ovaj čovek je uvek nosio Colt sa sobom i bio je zaista opasan, jer je znao da on nema veliku fizičku snagu i uzdao se u vatreno oružje. I takođe je imao još jednu osobinu. Obožavao je visoke i markantne žene. To je valjda zbog te, kako bih rekao, iskompleksiranosti zbog male visine. On je sada uvek bacao oko na visoke žene. I prilikom tih pljački i razbojništava, ako bi se slučajno, ne daj Bože, zadesila neka ženska osoba, bez obzira da li je to devojčica od 12 godina ili je to dama od 82 godine, ovaj surovi čovek bi je obavezno silovao. A ako bi neko pokušao da spreči to silovanje, on bi ga po kratkom postupku ubio. Ja sam čak i ubeđen kada je uradio to ubistvo u Kragujevcu, da se ono upravo i desilo zato što je taj čovek pokušao da spreči silovanje svoje sestre. I naravno, kada su shvatili da će pre ili kasnije biti otkriveni, jer su dobro znali da naša policija u tom periodu je bila na glasu, da je vrlo efikasna, iz straha da ne budu otkriveni, odlučili su da se vrate na zapad. I Manolo je rekao, momci, da vam samo kažem u kratkim crtama, Italija je zakon, Italija je naša mama. I oni su se vratili u Lombardiju. E sad, kako su oni sve prelazili granicu, to je sada misaona imenica za obične ljude. Policija to odlično zna. Oni su još kao deca, znači, navikli da granicu prelaze na razne falsifikovane pasoše, tako su i otišli, jer neki par uzme pasoš u kome upiše 10 imena svoje dece, a nijedno nije njihovo. I oni su znali da je svaka granica, koliko god da je obezbeđena, zapravo šuplja. U tom periodu crveni pasoš se jako cenio, ali je bio i vrlo
lak za falsifikovanje. Oni su odradili pasoše i otišli su za Italiju. Odmah su tamo znali gdje će da se kome jave, napravili su svoju grupu, svoju bandu i počeli su da rade od Sicilije pa sve gore do Milana. Znači kompletna Italija. Nisu se samo skoncentrisali na sever Italije. I evo počet ću da vam samo onako predstavim šta su oni u početku radili. Prvo su pljačkali usamljene ljude koji su bili otipovani od strane prosjaka i od radnika koji su radili kod njih. Znači imali su dobre operativne veze, odnosno dobre tipere. I bili su jako surovi. U okolini Rima oni vrše pljačku jedne dame, zapravo to radi Manolo i Mišel, znači njegov srednji brat Dragiša, rade jednu pljačku i kada su svezali ženu, jednu damu koja je tada imala 30 godina, kada su je opljačkali, kada su je silovali, onda su uhvatili i njenu devojčicu koja je imala svega 12 godina. I sada, po izveštaju policije, ona navodno nije silovana. Međutim, kako se kasnije Manolo hvalio, on se iživljavao nad ovim detetom i ko zna šta je on sve radio, ali eto, vodi se znači slučaj da ova curica nije silovana i ja se nadam da zaista nije silovana, ali je sigurno pretrpela velike traume jer je gledala kako dvojica maskiranih bandita siluju njenu mamu. Možete da zamislite šok jednog deteta. Naravno, oni su pokupili veliku količinu nakita koji su kasnije prodali svojim tim mangupima, zlatarima, Italijanima, koji su od lopova otkupljivali kradene stvari koje su vredne, to se znači odnosilo prvenstveno na nakit, zatim na umetničke slike i na neke druge umetnine i artefakte. E sada, Manolo je, boraveći na Siciliji, ostao tamo oko godinu dana. Šta je on tačno sve radio, za koga je krao, to samo on zna, ali u tim nekim romskim krugovima počele su da kruže, ja verujem, lažne glasine, da je on oženio jednu vrlo poznatu Italijanku, zapravo jednu damu, čiji je otac itekako bitan i od ugleda. Zapravo da je navodno oženio ćerku jednog poznatog mafijaša. Ja u ovo ne verujem, ali tako se Manolo hvalio. E sada, imali su oni još jednog brata, koji je navodno završio u Legiji stranaca. To je peti brat. Da li on bio u Legiji stranaca ili ne, to niko živ ne zna, ali je jedno sigurno, on je živeo i boravio u Lionu i u Marselju. I naravno da je boraveći u Marselju upoznao veliki broj legionara, jer je to zapravo njihov glavni centar, odnosno njihov glavni štab, Marselj i Korzika. Ali da ne ulazim sad u tu priču da li je on zaista bio legionar, najverovatnije je bio legionar koliko sam i ja astronaut, a isto toliko koliko je i Manolo bio zet poznatog italijanskog mafijaša. Znači ja ne verujem da je neko ko je član te kupole mafijaške dozvolio da neki, brate, tamo Manolo koji je došao iz Kragujevca, koji radi pljačke, koji siluje devojčice, žene, maltene i starice, postane njegov zet. Ja to ne verujem i mislim da je to samo jedna mašta takvog čoveka. A ti ljudi su bili skloni da kada nešto urade ispričaju puta 10. Klasična ona laž. Mislim, ukrao sam krunu kraljice Danske, dijamant je bio težak pola kilograma
i tome slično. Mislim, to su te priče, lovačke i ribolovačke priče. Kako bih ja to voleo da kažem, Krimi Jimmy varijanta priče. Manolo i njegova braća nisu bili samo Krimi Jimmy priča, oni su bili jako opasni. Pretpostavlja se da su u periodu od 85. do 90. godine izvršili najmanje što je dokazano 30 opasnih oružanih pljački i da su ubili 12 osoba. Sada, ko je tačno od braće Vrbanović, odnosno od braće Manolo, kako su ih zbog Manola prozvali, izvršio najviše krivičnih dela, možemo samo i da pretpostavimo, ali ipak treba verovati italijanskoj policiji, koja kaže da je najmanje 8 ubistava uradio upravo Manolo Vrbanović. Kako će se kasnije ispostaviti, on je priznao 6. Za 2 nije priznao, ali ako je priznao 6, ja verujem da je izvršio i ta 2. Italijanska policija ga je teretila da je on u tim svojim akcijama ubio 8 ljudi. I kao što sam rekao, braća Vrbanović, zapravo braća Manolo, kako su zvana po svom najstarijem bratu, već su stekli reputaciju vrlo opasnih i surovih kriminalaca. Naravno, policija Italije je tragala za ovim zločincima, međutim, uvek su nekako stizali da izmaknu ruci pravde. I u jednom od tih nekih dešavanja, kada su oni spremali neke velike akcije, Manolov srednji brat Mišel, zapravo Dragiša, daje mu predlog da oni ukradu jedan automobil marke Fiat, zapravo radilo se o Fiatu 131 rimskih tablica, i da tim automobilom odu za Rim, da bi tamo navodno opljačkali jednog tipovanog, bogatog industrijalca. Oni su automobil Fiat 131 ukrali u gradu Viterbo, da bi potom otišli na imanje prebogatog gospodina Luigija Falconeta. I sada, pošto su imali tipu da on ima velike količine zlata, ušli su onako sa dozom uverenja i ubeđenja da su oni sada već bogati ljudi. I dogovorili su se da posle ove pljačke obavezno idu za Srbiju, jer su očekivali da će mnogi od njihovih kolega saznati da su oni upravo odradili ovu tipu i bit će sigurno na meti drugih lopova. Posebno su počeli da se plaše nadolazećih bandi Roma iz Albanije, koje su pokazivale bolju organizaciju i mnogo veću surovost u vršenju krivičnih dela u odnosu na ove naše. I Manolo je stalno pričao, ako hoćemo da se nosimo sa bandama iz Albanije, moramo tako i da se ponašamo. I postao je još opasniji i suroviji. Manolo Vrbanović je bio ime koje se sa strahopoštovanjem izgovaralo u romskom podzemlju. I to ne samo u romskom, nego, boga mi, u celom tom italijanskom podzemlju. A pokazivao je, znači, i album sa fotografijama da je slikan sa poznatim srpskim kriminalcima, kao što su bili i Solero Džamba, zatim Đorđe Božović Giška, onda Rade Ćaldović Ćenta, kao i Ljuba Zemunac. I on se stalno hvalio poznanstvom sa ovim kriminalcima. U tom periodu neki su već bili pokojni, ali su neki bili, bogami, i živi. Bio je živ i Arkan i oni su govorili da oni poznaju Manola, ali najverovatnije da oni nisu znali, zapravo siguran sam da oni nisu znali za njegovu surovost i za njegovu tu opaku stranu,
pri vršenju ovih krivičnih dela, jer najverovatnije da se uopšte ne bi sa njim nikad ni slikali, a kamoli družili. I sada ja da ne ulazim u tu priču ko je šta znao, generalno ono što je najžalosnije, policija nije tačno znala pravi Manolov identitet. Jer on, kako je često govorio za sebe, ja sam menjao pasoše kao drug Tito. Aludirajući na to da kad god želi neki pasoš, on dobije pod tim imenom i to je ta priča. I ja verujem da je on tako i funkcionisao u tom periodu. I kada su došli u kuću navedenog veleposednika Luidžija, oni su počeli premetačinu, nesrećnog čoveka su vezali u jednom ćošku, prvo su ga dobro istukli, i Mišel, a i Manolo. Manolo je čak izvršio i malu nuždu po njegovoj glavi, da bi ga, onako kako je rekao, rashladio. On se u stvari na taj način iživljavao nad ovim nesrećnim čovekom. I kada nisu uspeli da pronađu nakit, onda su pitali nesrećnog čoveka gde je nakit. On je rekao pa u sefu jedne banke u centru Rima. Manolo nije verovao, uzeo je klešta i iščupao mu je nekoliko noktiju sa prstiju ruke. Čovek je bio izbezumljen od straha i od bola. A onda je Manolo išao dalje, pa mu je izvadio i 2 zuba. Nije imao granice u svom iživljavanju i u svojoj surovosti. I onda je shvatio da ovaj nesretni čovek zaista nema novca i nakita, nego da je to zapravo u sefu banke. I uzeo je bejzbol palicu i počeo je sve da lupa po kući. Počeo je da lupa i one umetničke slike. I onda mu je Mišel rekao, pa dobro, zašto lupaš burazeru te slike, možemo to prodati nekim antikvarima. A on je rekao, nemam ja vremena da prodajem slike antikvarima, jer ti znaš da se na umetninama najlakše pada. Meni je potrebno zlato i suvarak, misleći na novac. I taman kada je hteo da polupa jednu sliku, shvatio je da je to fotografija. Fotografija jedne prelepe mlade devojke, koja je imala duboki dekolte sa baš izbačenim mladim grudima, na kojima je stajala prelepa dijamantska ogrlica. I onda je Manolo onako vrisnuo, sav iznenađen, eureka, pa ja nisam video ništa lepše od ovoga. Nesretni čovek je mislio da on misli na lepotu devojke, koja je zaista bila lepa. I rekao je, to je ćerka jednog mog prijatelja. Mi smo toliko dobri da sam ja i kum te devojke i ona je zaista jedna od najlepših tih mladih dama, ne samo ovde u okolini, nego slobodno mogu reći malte ne u celoj rimskoj regiji. Pitao je uplašenog vlasnika, koji je jedva pričao od batina i naravno izvađena su mu 2 zuba. Kada su ga pitali za adresu i za ime ove devojke, on je rekao da se devojka zove Franka, da je to ćerka njegovog prijatelja Giovanija Dacija i dao je tačno njihovu adresu. Braća Manolo, odnosno braća Vrbanović, odmah su onako pištoljem lupili po glavi nesrećnog čoveka da bi ga onesvestili. Seli su u svoj ukradeni Fiat 131 i odjurili na naznačenu adresu. Kada su došli do Giovanijevog imanja, oni su preko interfona rekli, zato što je, znači, Manolo govorio perfektno italijanski, da ih šalje njegov kum. I Giovanni je rekao, pa dobro, uđite da vidim šta ja to treba da pošaljem svom kumu. I kada su ušli, odmah je Manolo u njegove grudi uperio kolt, koji je bio spreman za opaljenje, dok je Mišel, njegov brat, udario nesrećnog Giovannija po glavi. Onda su ga selotep trakom dobro vezali i u tom trenutku se pojavljuje nesrećna Franka. Oni su je odmah uhvatili i sada je suvišno reći da su je silovali. U tom trenutku nesrećni Giovanni čuje za pomaganje svoje ćerke, ustaje, nekako kida traku i prilazi dvojici
bandita koji mu siluju ćerku i Manolo odmah ustaje i ispaljuje mu 3 metka u grudi. Pred nesrećnom devojkom koja je upravo silovana, ubijaju i njenog voljenog oca. Možete da zamislite monstruoznost ove dvojice bandita. Vrše premetačinu, nalaze veliku količinu novca, a onda Manolo onako šeretski kaže nesrećnoj Franki, tako što vadi nož skakavac koji je otvorio, da će joj sada odseći bradavice sa grudi, ako ne kaže gde je dijamantska ogrlica sa slike koju su vidjeli kod njenog kuma. I naravno, Franka je odmah rekla gde se nalazi nakit i nije bila samo ta ogrlica, nego su uzeli veliku količinu nakita. Devojku su onda potom još jednom silovali, svezali pored oca onako golu, pored mrtvog oca i otišli. Otišli su pravac Sežana, kako bi otišli za Jugoslaviju, odnosno kako su govorili na bezbednu teritoriju. I oni su onim ukradenim automobilom, znači stigli do Sežane i dok su se spremali sve šta im treba za put, kako bi prešli, odnosno pravili su bunker da sakriju što bolje nakit i oružje, naišao je jedan Rom, koga su oni znali od ranije, to je zapravo katolički Rom iz Hrvatske, koji je odlično znao Manola i znao je čime se bavi i rekao je: Manolo, imam za tebe jednu dobru kombinaciju. On je rekao: daj pusti me Ivice, zato što se taj Rom zvao Ivica. On mu je rekao: slušaj Ivice Bariću, znači nazvao ga je punim imenom i prezimenom, ja nemam vremena da se zezam sa tvojim kokošarskim kombinacijama, jer uradio sam jednu kombinaciju koja mi može omogućiti jednu siguricu lagodnog života u Jugi na jedan duži period. A možda čak i otvorim neku kafanu tipa Romska čerga ili Bojem, tako nešto. I planiram da držim muziku i da uživam i možeš kod mene doći u prelepi Kragujevac na muziku, na zezanje, druženje, a boga mi čuo sam da u velikom broju sada već pristižu Rumunke, Ruskinje i mnoge devojke iz istočne Evrope. Biće znači piletine ko salate. Ako želiš, moj si gost. I onda mu je Ivica rekao: slušaj Manolo, mislim da grešiš, previše si malo uzleteo, dođi da ti objasnim o čemu se radi. Imam kombinaciju od par miliona dolara. I sada kada je to Manolo čuo, prosto nije mogao da veruje. U njemu je odmah proradila njegova prirodna gramzivost. Rekao je svom burazeru: Mišel, pali za Jugu, znaš šta treba da radiš, ja uzimam samo malo nešto keša i uzimam svoj pištolj. Imam ovde da završim neku kombinaciju, a ti pravac Kragujevac. Nemoj da si se zaustavio do Kragujevca, da ti slučajno ne padne na pamet da svratiš kod nekih od naših prijatelja, tipa ono od Slovenije pa tamo do Kragujevca. Znači, Batali i Beograd, Batali i Zagreb, Sarajevo, znači nigde levo, nigde desno, pravac Sežana, Kragujevac. Jer jasno, Mišel je rekao jasno. Tu su se oni rukovali, izljubili, ovaj mu je poželeo srećan put i rekao je: eto mene za par dana tamo. A onda je sa Ivicom otišao do jedne kafanice, naručili su piće i rekao je: dobro, o čemu se radi? I Ivica mu je objasnio. Vidiš, kaže, u ovoj regiji Lombardije ima jako bogatih ljudi, a bogami i moćnih ljudi. Ja sam radio kao čovek, odnosno kao čovek od poverenja, čistio sam zapravo vrt jednom gospodinu koji ni manje ni više nego je pukovnik NATO-a. Po odlasku u penziju, koju je sada dobio pre 2 godine, on je počeo da se bavi velikim biznisom. I mislim da ima neku kombinaciju trgovine dijamantima iz Afrike. Prema nekoj mojoj proceni, on ima sef u svojoj kući gdje se nalazi par miliona dolara.
Jer ja sam bio svedok kada mu je jedan crnac iz Gabona doneo $700.000. To sam lično video. A ono što nisam video, to je najmanje puta 5. I kada je to rekao Manolu, njemu su zablistale one crne njegove oči koje blistaju kao da su na zejtinu. Počeo je da koluta, počeo je da slabo izgovara reči, jer onda mu prorade te štitne žlezde, luči mu se mnogo pljuvačka i najverovatnije taj hormon, odnosno adrenalin koji kod njega pokreće tu neku njegovu želju za ubijanjem i za pljačkom, dovodi njega do ludila. I onda je on rekao, dobro, šta čekaš, vodi me tamo da ja snimim tu vilu, da osmotrim situaciju i ako procenim da je pravo vreme, kombinaciju radimo odmah. I njih dvojica kradu automobil i ukradenim automobilom odlaze u Breši, to je pokrajina Breša, u mesto Torquiera di Pontivico. I to dolaze ispred imanja porodice Viscardi. Gospodin Giuliano Viscardi, znači penzionisani pukovnik NATO-a i italijanske vojske naravno, on je počeo da se bavi velikim biznisom i to je tačno. I Ivica nije lagao. I imao je suprugu koja je živela sa njim u kući, koja se zvala Agnes. Takođe je imao i ćerku Mariju Francesku, koja je bila prava lepotica. Imao je i 2 sina. Jedan od sinova se zove Luciano, a drugi sin je bio Guido i po nekim Ivičinim pretpostavkama oni su u to doba dana svi na večeri. Kada su došli do njihovog imanja, Manolo je rekao, pošto te oni znaju, slobodno ti uđi, pozvoni na vrata, znaju te i psi čuvari, a ja ulazim posle tebe. I to se tako i desilo. Ivica je ušao prvi, oni ga znaju, i na opšte zaprepašćenje porodice Viscardi, Ivica vadi kolt, upire u penzionisanog pukovnika Giuliana i naređuje Giulianu da selotep trakom koju mu je dao sveže svog sina, Luciana, a za drugu stolicu, odnosno za druge 2 stolice koje su stavljene jedna do druge, da oblepi i sveže svoju ćerku i suprugu. Najstariji sin Guido u tom trenutku nije bio u vili. A onda je nesrećnog Giuliana Ivica snažno pištoljem udario po glavi i kada je on pao onako u nesvest, onda je on otvorio vrata, izašao je napolje kako ne bi psi rastrgli sada Manola koji treba da uđe u dvorište, uveo ga je unutra, odnosno otvorio je kapiju, Manolo ulazi sa automobilom, dolaze unutra i Manolo sada kaže Ivici, vidiš, ja sam sada maskiran, ali šta ćemo sada sa tobom? Ivica, onako zbunjen, kaže, pa ne znam na šta misliš, Manolo? Pa kaže, vidi, imamo 2 opcije. Ili da ubijem ja tebe, pošto te oni znaju, ili da ubijemo njih. I Manolo je počeo da se smeje. Zapravo, Manolo je imao pakleni plan. Pošto porodica Viscardi poznaje dobro Ivicu, nije trebalo da bude svedoka. Ali je takođe Manolo znao, ako ubijem samo Ivicu, oni će znati da je neko sa Ivicom bio koga dobro zna, odnosno ko se sa njim zna godinama. Jer iskusni Ivica neće dati ovako jaku tipu bilo kome. I uži krug bi se opet sveo oko Manola. I Manolo je onda silovao, to se, znači, mislim, to je u njegovom opisu posla, silovao je prvo ćerku pred majkom, a onda je silovao i majku. To je jedan takav zločin koji ja prosto ne znam, nisam to gledao ni u nekim američkim filmovima da neko tako radi. A onda je uzeo kolt i na zaprepašćenje kompletne porodice ubija Giuliana, a onda ubija i njegovog sina Luciana. Devojka i žena su bile u šoku, vrištale su. A onda je Manolo opet još jednom silovao ćerku da bi onda ubio majku, a zatim
i ćerku. Svima je ispalio po 2 metka u glavu. Kada je to uradio, počeo je znači pretres kuće i našli su sef. Ali na njihovo opšte zaprepašćenje to nije bio sef, to je bio električni trezor. I on se otvara samo u određeno vreme kada je podešen. Nema šanse da ga bilo kojim eksplozivom neko raznese, može samo da ga otvori neko ko zna šifru. A to je zapravo bio sada već pokojni pukovnik Giuliano. Šta se sve u tom sefu nalazilo, ja to samo mogu i da pretpostavim, ali po izjavi kasnije FBI-a, CIA i mnogih drugih stranih obaveštajnih službi, u tom trezoru zapravo nalazile su se i neke vrlo bitne vojne tajne. I sada Manolo ludak, pošto ništa nije našao od zlata, od novca, on je pokupio samo lični nakit sa žrtava i pronašao je pušku koja se tada u tom trenutku tek pojavila u naoružanju NATO-a, M16, i koja se faktički još uvek tretirala kao neka državna tajna od strane CIA. I Manolo, ne znajući za to, uzima tu pušku, dopala mu se, stavlja je u gepek i beži naravno preko Sežane za Jugoslaviju. Međutim, na Sežani šta se dešava? Policija, pošto je čula da se desilo monstruozno ubistvo, ne daje kontrola, nego su pojačane mere isto kao kada je nestao Aldo Moro. Ako se sećate toga kada su crvene brigade otele predsjednika italijanske vlade Alda Mora, davnih 70. godina i kada su ga ubile, znači takav stepen obezbeđenja se podigao u celoj Italiji. I hapse Manola i Ivicu. I Ivica je odmah sve priznao. I do detalja je i opisao kako je Manolo isplanirao da Ivica uđe, pošto su ga, znači, pripadnici familije znali od ranije, i kako će on da onesposobi celu porodicu i kada to uradi da pusti Manola da završi otvaranje sefa. Međutim, kako je i sam Ivica objasnio, na njihovo opšte razočarenje, to nije bio običan sef, nego trezor, da se više ne ponavljam u tome. I do detalja je opisao način na koji je Manolo likvidirao i silovao članove ove porodice. I naravno, tužilaštvo je odmah odredilo da Manola prebace u Rim, u najstrožiji zatvor, gde se nalaze pripadnici legendarnih crvenih brigada i članovi napolitanske i sicilijanske mafije koji izdržavaju kaznu. Znači, Manolo je bio smešten u najstroži zatvor u Rimu, Rebibbia. Optužnica za ubistvo porodice Viscardi podignuta je od strane tužilaštva i suđenje je faktički moglo da počne. Međutim, prikupljali su se svi dokazi, u međuvremenu desilo se i to da je Ivica u drugom, znači, zatvoru umro i sada Manolo ima svedoka manje za izvršenje svog krivičnog dela. On sada priča kako nije on ubica, nego da je on ušao u kuću u kojoj je Ivica već likvidirao sve pripadnike porodice. Međutim, to kod Italijana nije moglo da pije vodu. Oni su znali da je ubica zapravo Ljubiša Vrbanović Manolo. I oni su već smatrali da će Manolo biti osuđen na najstrožu kaznu koja je predviđena u tom trenutku u Italiji, a to je bila doživotna kazna zatvora, pošto oni ni tada nisu imali smrtnu kaznu. I naravno, Manolo je u zatvoru funkcionisao kako je funkcionisao i jednog dana, tačno 2 godine, isto je bio avgust, kao i kada su izvršili ovo teško krivično delo ubistva porodice Viscardi, tačno 2 godine posle toga, jednog avgustovskog dana, dok je bila šetnja, na opšte zaprepašćenje svih zatvorenika, mafijaša, čuvara
i ne znam već koga, svih sem Manola, sleće helikopter na nekih 30 metara od piste za šetnju. Bacaju se one merdevine koje su sastavljene od konopca i 3 zatvorenika kreće da trči ka tim merdevinama. Policija počinje da puca, na licu mesta ubijaju 2 zatvorenika, Manolo sa 2 metka u rame, znači ranjen je, dolazi do one lestve, hvata se za njih, podiže ruku u znak da je on, helikopter se uzdiže i leti u nepoznatom pravcu. Na opšte zaprepašćenje svih, Manolo je pobegao. Zapravo, njegov brat iz Liona je došao, odnosno iz Marselja, došao je sa jednim legionarom, pilotom, i kradu, možete da zamislite, kradu u Italiji jedan vatrogasni helikopter. Pre toga su imali, kako su samo oni znali preko kojih veza komunikaciju sa Manolom, da mu kažu tačno kog dana će da slete, i ovaj je bio, znači, na šetnji, pripremljen i dogovorio se sa 2 drugova da potrče zajedno ka lestvicama. To je Manolo uradio planski, jer je znao da će čuvari pucati. A ako trče 3, verovatnoća je 3 puta veća da ne bude ubijen on. Doduše, on je ranjen, ali beži. I tako ranjen se skrivao neko vreme, a posle toga samo njemu znanim kanalima dolazi za Kragujevac. Tu ga čeka njegov brat Michel, koji kaže: Manolo, sada ćemo se organizovati da radimo kombinacije. Ja sam uložio novac u neku opremu, budi bez brige. Moram samo da ti kažem da je Toma u Valjevskom zatvoru, napravio je neko krivično delo, izbo je jednog dečka nožem i nalazi se u Valjevu na izdržavanju zatvorske kazne. A Nenad, ako nisi znao, za ove 2 godine, pao je u Italiji i dobio je doživotnu kaznu zatvora za nekoliko ubistava i za nekoliko silovanja. I on je rekao: dobro, imat ćemo zadatak da sada oslobodimo našu braću i da krenemo svi onako kao u starim dobrim vremenima da radimo kombinacije. Vidim, ovde je počeo rat, neće niko obraćati pažnju za to što smo mi ubili familiju tamo nekog pukovnika NATO-a, možda će nas čak proglasiti i herojima. Zamislite, ludi Manolo čime se zanosio. On je sebe doživljavao sada kao heroja. I ovaj bandit iz filmova, znači, jer stvarno je uradio spektakularnu, ne samo pljačku i ubistvo filmsku nego je uradio spektakularno bekstvo iz najstrožeg italijanskog zatvora, što nije uspelo ni jednom sicilijanskom mafijašu, ni manje ni više nego helikopterom. Kasnije to njegovo bekstvo poslužilo je mnogim rediteljima kao inspiracija za snimanje nekih filmova. Boga mi, Manolo je prevazišao i samog sebe. I sada je on onako, doduše, malo uzdrman onim ranjavanjem, ali oporavio se vrlo brzo i sada je on onako sav važan rekao: vidi, burazeru, ja sam pobegao iz najstrožijeg zatvora. Sada ćemo mi da ukrademo jednu gazelu i da pokušamo da na isti način iz Valjeva otmemo našeg brata Tomu. Mišel mu je rekao: pa brate mislim, Manolo, nemoj da luduješ, kakvi da krademo gazelu, Valjevo je malte ne poluotvoreni zatvor, to je zabavište. Napravit ćemo neku priču kako će Toma da pobegne iz zatvora, na kraju krajeva on je tamo osuđen nekih 6-7 godina, nije to ni tako strašno. Sada, tu se dešavaju neke stvari i neko je prepoznao Manola za ono ranije ubistvo koje je on imao u Kragujevcu i prijavljuje ga policiji. I policija ga stavlja pod operativnu prismotru. Prate Manola,
prate njegovog brata Mišela i dešava se naravno hapšenje. Kada je Manolo uhapšen, saznalo se da je i pobegao iz italijanskog zatvora, da je počinio stravično krivično delo ubistva, da ga zapravo Italijani traže za najmanje 8 ubistava i za najmanje 30 oružanih pljački. Međutim, po zakonu Republike Srbije, koji je i tada važio, a važi i sada, državljanina Republike Srbije, osim ako nije u pitanju ratni zločin, Srbija ne izručuje nikome, nego mu se sudi za to krivično delo po našem zakonu. I Manolo je smešten u istražni zatvor Kragujevac i sada, pošto je ono kada je on nekog ubio davnih godina, još uvek bio mlad, nije imao 21 godinu, nije mogao da bude osuđen na smrt, njemu se sudi za višestruko ubistvo u Italiji, a naravno i za ovo u Kragujevcu, ali po blažoj varijanti. Tada u tom periodu, kada je Manolo uhapšen, u tadašnjoj već SRJ Jugoslaviji, najteža kazna za ubistvo bila je maksimalno 15 godina za bilo koju vrstu ubistava ili smrtna kazna. Sada, da li će sud Manola osuditi na smrtnu kaznu ili na 15 godina, vidjet ćemo. Kreće suđenje. Manola vode iz istrage na sud, sa suda u istragu i tako x puta. I sada ja ne znam kako se desila jedna nesmotrenost policije, odnosno zatvorskih čuvara, da su oni bili prinuđeni da svrate u WC u jednu kafanu koja se zvala Moskva i koja se nalazila u Kragujevcu, malte ne u neposrednoj blizini istražnog zatvora i suda naravno. I ja sada ne znam zašto nisu sačekali 5 minuta da odu do istražnog zatvora i da tamo, ako im se ide u WC, idu u WC. I ne znam sada mladi čuvar koji je bio pripravnik, na koje emocije je on pao kod Manola i kako je on Manola procenio da on nije opasan, zato što je visok samo 1,5 m. On Manola pušta, iako je vezan sa lisicama, znači napred, da uđe isto u WC da bi izvršio malu nuždu. I dvojica čuvara ga čekaju ispred WC-a, ali ovaj nikako da završi i da izađe. I taj pripravnik, koliko je bio pametan, još kaže, pa znate šta, tamo je prozor toliko mali da ne može da uđe ni mačka. I kada su oni nogom tresnuli ona vrata i ušli, tamo nema nikog. Zaista, prozor je jako mali, ali i Manolo je mali. I Manolo je uspeo da pobegne. I ni manje ni više. Manolo odlazi za Valjevo i uzima svoga brata pod pretnjom oružjem. Saznao je da njegov brat tada sa grupom zatvorenika kopa neki kanal u Valjevu. Dolazi, vadi škorpion i otima brata i beži za Beograd. I to je sada skandal velikih razmera. Ne znaju ovi naši kako da objasne Italijanima kako je Manolo uspeo da pobegne. I možete da zamislite njegovu epsku priču, pa to nema ni u western onim kaubojcima o Sundance Kidu i o Butch Cassidiju, da oni idu po svaku cenu da oslobode svoga brata ili saborca. Znači, to nije radila ni divlja horda za svoje članove na divljem zapadu. I naravno, oni su bili u jednoj kući na Banjici, smatrali su da su kod pouzdanih ljudi, međutim neko je to dojavio gradskom SUP-u. Gradski SUP je procenio da se radi o vrlo opasnom čoveku, zapravo o čoveku koji na zapadu ima 30 oružanih pljački i najmanje 10 ubistava, jer računa se znači i ovo što je kod nas ubio nekog, znači čovek koji ima najmanje 10 života na svojoj savesti i ko zna koliko što nije otkriveno i ko zna koliko silovanja
procenjuju da se radi o jako opasnom čoveku, javljaju lično načelniku resora javne bezbednosti i komandantu specijalnih jedinica, Radovanu Stojičiću Badži, da se Ljubiša Vrbanović, zvani Manolo, koji se traži po svim mogućim poternicama, nalazi na toj i toj adresi na Banjici. I Badža bira Delta tim, znači najbolji odred specijalaca, i lično predvodi 30 ljudi svojih specijalaca, upada prvi u taj stan. On nije bio samo načelnik resora, nego je bio i pravi specijalac. Upada u taj stan, savladavaju braću Vrbanović, zapravo Ljubišu i Tomu, i lično po naređenju Radovana Stojičića sprovode ih u istražni zatvor Sremska Mitrovica. Zato što je smatrao da su tamo uslovi najbezbedniji, da ovaj bandit bude onako na sigurnom. I kreće ponovno suđenje Ljubiši Vrbanoviću. Uredno ga vode na suđenje u Kragujevac, gde mu je u prvostepenoj presudi za monstruozno ubistvo u Italiji izrečena kazna od 15 godina i takođe za ubistvo u Kragujevcu izriče mu se kazna od 15 godina. Jedinstvena 15, ne može 30, ne spaja se. I naravno, tužilaštvo je uložilo žalbu, kreće ponovno suđenje, ide se na Vrhovni sud, Italijani su poludeli, suđenju je prisustvovao jedini preživeli iz porodice Viscardi, sin Guido, koji je malte ne doživeo srčani udar kada je čuo da ovaj čovek, ako uopšte možemo da ga nazovemo čovekom, dobija samo 15 godina zatvora za ubistvo cele njegove porodice i za još ko zna koliko ubistava što mu nije suđeno. Italijani traže da se on izruči Italiji, ne samo zbog ubistva i likvidacije ove porodice, nego da se tačno utvrdi koliko je i koje ljude Manolo ubio u Italiji u periodu od 85. godine pa do avgusta 90. Jer prilikom suđenja u Kragujevcu on priznaje da je ubio i poznatog draguljara iz Rima 86. godine. Ali da ne priznaje ubistvo porodice Viscardi, jer tvrdi da je to uradio njegov pokojni drug Ivica. Naravno, pokojni drug Ivica nije mogao da se pojavi kao svedok. Da li je on od straha umro u zatvoru ili je tamo u nekoj tuči izboden, ja to ne znam, ali po priči samog Manola, on je izjavio da je jako zadovoljan tretmanom koji se prema njemu sprovodi u KPZ Sremska Mitrovica. Jer pre toga je bio u KPZ Niš, gde kaže da su uslovi tako opasni, da tamo vladaju klanovi, i izjavio je da je u KPZ Niš bio izložen opasnoj torturi od strane opasnih kriminalaca i klanova i da je kao Rom bio na najnižem stepenu lestvice poštovanja u tom zatvoru. Zapravo bio je prinuđen da radi najgore stvari u smislu higijena i tome slično. I rekao je da je niški zatvor opasniji od bilo kog zatvora u Italiji. I da se tamo tačno zna koji deo, znači, tog zatvorskog poligona kontrolišu Albanci, koji deo kontrolišu Sandžaklije, koji deo kontrolišu Crnogorci, a koji deo kontrolišu ti, kako on kaže, južnjaci, odnosno južna pruga. Badža ga je smestio u KPZ Mitrovica i ovaj je bio prezadovoljan i tretmanom, a i ishranom. Ponovljeno je suđenje na Vrhovnom sudu i Vrhovni sud je Ljubišu Vrbanovića Manola za krivična dela za koja je terećen osuđen na kaznu smrti streljanjem. Kazna smrti streljanjem mu je izrečena 1997. godine, godinu dana posle one presude gde je osuđen na 15 godina. Naravno, Vrbanović je bio slomljen. Bio je totalno razočaran u sve.
I pošto je sada on jednom govorio da je znao Gišku, da je znao Ćentu, da je znao Arkana, jednom kao narodni poslanik, tadašnji, zatvor KPZ Sremska Mitrovica obišao je i sam Željko Ražnjatović Arkan. I naravno, kada je sreo Manola, oni su se pozdravili i Arkan je tada potvrdio da se oni znaju iz nekih druženja iz Nemačke. Ali je isto to ponovio tadašnjem upravniku KPZ-a Mitrovica, da nije ni mogao tada pretpostaviti da ovaj čovek, ovako mali, koji deluje apsolutno bezopasno, je takav serijski razbojnik i ubica. I naravno, rekao je, neka sada sud odluči šta će biti s njim. Odnosno, čekalo se izvršenje smrtne presude. I šta su radili tadašnji upravnici? Počeli su da hladnokrvnog Manola malo onako nerviraju. Donesu mu papir koji otkucaju na mašini za kucanje i kažu: Manolo, izrazi poslednju želju, streljanje je sutra u 08:00 časova. A znate li zašto su to radili? Manolo je za jednu televiziju, tadašnju, izjavio da smrtna kazna za njega nije ništa, da je on 1.000.000 puta gledao smrt u oči i da kada dobije metak u čelo, da će to on shvatiti nešto kao sasvim normalno. I Manolo je čak izjavio da će to streljanje doživeti i shvatiti kao sportski poraz. I čak je sebe uporedio sa legendarnim hajdukom Čarugom. Reći će: pre nego što dobijem metak u čelo, ja ću reći: gospodo, ja vas pozdravljam, Manolo sada putuje. I šta se sada dešava? Njemu dođe komandir straže, preda mu, znači, papir na kome piše: Manolo, izrazi poslednju želju, sutra je streljanje. I znate šta se dešava te noći? Manolo plače po celu noć. Spominje svoju majku, spominje svoju braću, spominje familiju za koju nije ni znao da je ima. I priča kako će sada svi tugovati za njim. E sada, moram da napomenem još nešto. Tada po KPZ-u Mitrovica počinje da kruži priča da Manolo planira bekstvo iz zatvora. I to je čak on sam pričao. Zato što je navodno neki bandit, odnosno siledžija, silovao njegovu sestru od tetke tamo negde u okolini Jagodine, a onda je polio benzinom i zapalio. E sada, ja ne znam da li je ta devojka zaista bila neka Manolova rođaka ili ne, ali to je njegova izjava i tako piše štampa. I da on planira sada da pobegne iz zatvora kako bi izvršio krvnu osvetu. Na koju je on krvnu osvetu mislio, u stvari tripovao u svojoj glavi, ja to ne znam. Najverovatnije je Manolo mislio na Jelenu Đorđević iz Jagodine, ali ja uopšte nisam siguran da su oni bilo kakvi rođaci, nego mislim da je on to jednostavno tako lupetao neke zatvorske priče. Ali najverovatnije da je lukavi Manolo hteo da izmanipuliše neke svoje kolege u zatvoru koji su isto možda čekali izvršenje smrtne kazne ili su bili na višedecenijskim robijama. Ali 2000. godina je došla, došlo je i do demokratskih promena u Republici Srbiji, smrtne kazne su ukinute i svi oni koji su bili osuđeni na smrt, njihova kazna je preinačena na 40 godina. Bilo kako bilo, čuvari su ga bezbroj puta zezali, na onaj način napišu, znači na papir, otkucaju sutra je izvršenje smrtne kazne, a naravno to nije bilo. Smrtna kazna se čeka godinama dok se izvrši, zapravo dok se ne steknu pravi uslovi. I šta se sada dešava? Manolo se osokolio. Znao je da neće biti izručen Italiji, jer je državljanin Republike Srbije, veličao je Srbiju, pevao je junačke neke pesme, malte ne kao da je narodni heroj, živela Srbija i tome slično. Pričao je kako je
KPZ Sremska Mitrovica hotel, a ne zatvor, jer je on to valjda tako doživeo, ja nemam pojma. I vređao je, znači, Italijane, govorio je da on nije izvršio nikakvo krivično delo, da je on zapravo politički zatvorenik jer je ubio pukovnika NATO-a i svašta je lupetao i u jednom trenutku kada je bio neki vanredni lekarski pregled, kada je bilo ono snimanje pluća od TBC-a, Manolu su otkrili neke čudne mrlje na plućima. To nije bio ni TBC, nije ni bila posljedica velike konzumacije lošeg duvana, to je zapravo bio kancer. Manolo je imao kancer pluća, nekoliko godina se borio sa tim, lečili su ga, prebacili su ga i u zatvorsku bolnicu u Beogradu i avgusta meseca 2014. godine Ljubiša Vrbanović Manolo je umro u zatvorskoj bolnici u Beogradu, u Bačvanskoj ulici. Međutim, tužilaštvo Italije smatra da je Manolo maltene duh, da on ne može da umre. Tražili su da ga mrtvog izruče Italiji. Međutim, to je nemoguća misija. Manolo je sahranjen po zatvorskoj proceduri tamo gde i treba. On je zvanično umro. Njegov brat Mišel, koliko sam čuo, nalazi se također na izdržavanju 40-godišnje zatvorske kazne. Njegov najmlađi brat Toma nalazi se u Nemačkoj na izdržavanju doživotne kazne zatvora, bar po pisanju štampe, a također i njegov srednji brat Nenad je osuđen na višedecenijsku kaznu zatvora u Srbiji, ali izdržava doživotnu kaznu u Italiji. Bio je, znači, osuđen u Italiji na doživotnu kaznu zatvora, pa je pobegao iz Italije za Srbiju, uhapsili su ga u Kragujevcu, bio je isto u zatvoru, prebačen je za Požarevac. Kada je bila pobuna 2000. on beži sa gomilom zatvorenika iz tog zatvora, našao se u Rumuniji, Rumuni su ga nazad vratili Italiji, ne Srbiji nego Italiji, i on se po pisanju štampe nalazi na izdržavanju doživotne kazne zatvora u Italiji za višestruka ubistva i silovanja. Brat legionar koji je spasio Manola helikopterom kada se spustio i kada je izvedeno spektakularno bekstvo, je navodno u sukobu sa nekim Korzikancima zaklan u nekoj kafanskoj tuči u jednom mornarskom Bircusu tamo u Marselju. I nesrećna porodica Vrbanović, koja je imala zlu sudbinu od samog početka, maltene je nastradala po nekim zatvorima. Ali moram da kažem da je ova porodica načinila mnogo zla mnogim porodicama i da primer ove porodice mora da posluži svakom da se kriminal ne isplati. Da je zločin kao bumerang, vraća se i udarate onda kada se najmanje nadaš. Nema savršenog zločina i nema zločina koji se isplati. Ovo što su oni radili je krajnje primitivni banditizam i vandalizam. I to mora da se sankcioniše najstrože. I ja se sećam, bio sam u službi, kada sam prvi put čuo da je Manolo osuđen na samo 15 godina zatvora za višestruka ubistva, nisam mogao da verujem šta čujem. Najnormalnije bi bilo odmah da je osuđen na kaznu smrti streljanjem. Ne znam šta se isto toliko dugo čekalo da se ta kazna izvrši. Na kraju krajeva, možda ta kazna smrti i treba da se vrati. Ne u smislu sada da se streljaju ljudi za svako krivično delo, nego da postoji za određena lica i da se zna da je ima. Jer kada se zna da je ima, postoji i strah od iste. I ona stimulativno utiče na smanjenje izvršenja
najtežih krivičnih dela. Ja ne znam da li ćete se vi, dragi prijatelji, složiti sa ovim, ali ovo što sam ispričao o porodici Vrbanović je zaista zastrašujuće i diže se kosa na glavi. Oni su bili toliko surovi u izvršenju svojih tih nedela, posebno Ljubiša Vrbanović Manolo, da to malte ne nema ni u onim američkim filmovima tipa Pretparačke priče. Naravno, vaše mišljenje, kao i dosad, napišite u vašim komentarima da li vam se emisija dopala, a mi se obavezno vidimo u sledećoj epizodi Zločina iz senke.